pitate šta radimo u ovom jezivom starom zabavnom parku u sred noći. Pitate šta mi to tražimo ili šta to traži nas. Možda pitate zašto nas je napala ova poludela gomila. I zašto ćemo da dobijemo po oklopima. Da, sve to možete da pitate. Ali jednostavno nemojte. Trenutno nemam vremena da vam odgovaram na pitanje. Ponovo je neko uzeo moju pastu za zube. Nisam ni znala da kornjače imaju zube. Na sreći mi puta smetaš mi! Don! Sva ta neverovatna tehnologija! A ti si napravio Majkiju letići skateboard! Pa, znaš ti Majki, April? To je bio jedini način da ga smirim. Voda iz kanalizacije. U stvari, nije voda iz kanalizacije, iz reke je. Ne osjećam se ništa bolje zbog toga. Šta radiš ovde? Pokušavam da nađem ulaz. Postoji mnogo podvodnih tunela koji bi mogli da budu iskopani i da nam omoguće prilaz ka reci. Vidimo se kasnije. Donatello, nemoj slučajno! Ovaj dan postaje sve bolji i bolji. Dolazi! Zbog nemilih žrtava do kojih je došlo usled pucnjave u sve većem divljanju bandi, policija upozorava javnost da ne izlazi mnogo na ulice grada. Michelangelo, tišina. Ej, Rob, pazi ovo! Izvini, April, nisam ciljao na tebe. Hej, to da me gaze kornjače je postala moja svakodnevica. Ej, momci, samo da vam kažem da ću da pozajmim ovaj alat. Napokon, još jedno ljudsko biće, mislim skoro. Hej, Casey, gde si krenuo? Na ostrvo Konije, obećao sam ortaku da ću da pogledam neki brod. Treba da uradim neke male popravke. Ostrvo Koni? Nisam bila tamo još od kad sam bila dete. Obožavam to mesto. Da, i ja. Pa, mislim, možeš da ideš sa mnom. Ja? Pa, dosta se dobro služiš sa šrafcigerom. Jako bih volela. Mislim, pa mogla bih. Prolaz! Bilo bi lepo da se maknemo odavde. U protivnom sanjaću noća sleteće kornjače. Pokupit ću te oko 10. Ej, možda možemo i da odemo da gricnemo nešto. Ali, mislim, znaš, to nije nikakav randevu ili tako nešto? Apsolutno, nije randevu. Dobro. Važi. Mama. O, kao i obično, oče. Junior ima nešto da ti kaže, zar ne, juniore? Dobio sam peticu iz matematike. Ali mada sam zaprljao što sam pravio grimase na času likovnog. O, juniore, sa takvim izmotavanjem, kako jedna majka treba da podiže porodicu? Paradicu! Prekidamo program zbog najnovih vesti. Prevarant Harry Schlapp Parker je prebačen u zatvor na ostrvu Riker. Tokom četvorodnevnih orgija kriminalaca, Parker je pobegao sa preko milion dolara. Tata! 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 Sad ću da vam napravim haos. Pokupit ću vam svu lovu. Ovo je kao da deci otimaš slatkiše. Ali trebali biste da vidite slatkiš koji me čeka napolju. Zaista lepo si ja.
Da, momci, kad izađemo odavde, živeću kao kralj. Ups. Momci, zar ne možemo da raspravimo ovo kao fina gospoda, momci? Šta je to bilo? Beži, beži od mene! Tata! Šta? Mali! Si živ. Ako si mi nedostajao, idemo ponovo pravo do vrha. Kao prvo, vodi me do mog ratnog plena. Krajnje je vreme da ponovo stavim ruke na te blistave dijamante. Ej, ti momci su loši, mali. Oni drže tvog dragog, starog, nevinog tatu ovde, ni krivog, ni dužnog. Ej. Polako, mali. Jaki, ljudi, pomerite se! Ovo je slatko. Ovo je super, ne vidimo se više, momci. To je moj dečko. Ej, April, dodaj mi te tri osmice. Skoro je 10 sati. Moram da se operem. Zašto? Ubrzo ćemo ponovo da se isprljamo. Ne volim baš da imam mast na sebi u javnosti. Znam da radimo samo na brodu, ali... pretpostavljam da bi isto prošli i na motoru. Lepo razmišljaš. Pa, gde to vodiš našu April? Momci, nije u pitanju sastanak. I kada ćeš je vratiti kući, mladiću? Prestanite svi! Ovo nije randevu. Casey i ja ćemo samo da popravimo neki auto. Laku noć. Zapamtite ovo pod slovom B kao bizarno. Svedoci nerazjašnjenog bekstva Harrya Parkera kažu da mu je pomogla mašina koja je oživela. Podsjeća li te na nešto? Mora da je u pitanju ona hodajuća gomila đubreta koja nas je prošli put skoro sravnila sa zemljom. Pretpostavljam da su neki nanoroboti preživeli i sami sebe popravili. Čoveče, jadna ta stvarčica. Sjećaš se da se ponaša kao dete, izgledao je tako bespomoćno. Da, bio je toliko bespomoćan da nas je prošli put skoro pretvorio u palačinke. Ali nije on kriv za to. Ona bitanga ga je naučila da krade. Mislim... zamisli da je Splinter bio zao. I mi bi sigurno postali bitange. Ne, šta pokušavaš da kažeš? Da bi trebalo da mu pomognemo, da mu pružimo mogućnost, šansu koju nikad nije imao, kao što je učitelj Splinter pomogao nama. Znam samo da ćemo da zažalimo zbog ovoga. Gde počinjemo sa potragom? Svaka dobra potraga počinje od samog izvora. Možda nanoboti imaju nešto što bi moglo i nama da pomogne. Imamo detaljan snimak našeg prvog susreda sa nanotehnologijom. Samo malo bliže i... evo ga! To je to, registarski broj patenta. I ako je registrovan, onda možemo da pronađemo njegov izvor, naročito ako malo kopamo po internetu. Smirite se, gospođice, neće da vas povredi. Bar mislim da neće. Čekaj, vas sam videla na vestima. Vi ste onaj lopov. Navodno lopov. A ko si ti, dođavola? Ja sam pronalazač ove nanotehnologije. Onda možeš možda da mi objasniš šta, dođavola, on to radi. Ah!
Mama, tata, dobra sam petica iz matematike. Nešto se čudno ponaša. Ne znam šta mu se dogodilo. Ti si mu se dogodio. Znaš, gospođice, sada kad sam te upoznao, uopšte me ne čudi zašto je mali pobegao od vas. Ne možeš sa mnom tako da razgovaraš, bedniče. Bolje mi se skloni s puta sa tom bednom pričom. Prestanite da se svađate! Prestanite, prestanite! Mama, tada, budite srećni! Sam! Ne, mali, nemoj da nas povrediš. Molim te, prestani! Vi niste srećni. O da. Ti si moja zlatna ribica, mali. Vodi me do mog plena, mali. Vodi me do mog plena, mali. Ja ću da te uzrećim. Evo ga opet. Da te usrećim! To je to! Spisak adresa registrovanih patenata. Izgleda da je nano dečak ostavio otvorena zadnja vrata. Izgleda da smo zakasnili. Šta je to kog đavola? Izgleda kao da je ovde neko malo poludeo. Neće biti teško da mu uđemo u trag. Pa, laku noć, Casey! Ovo mesto je sada samo naše, ali pre nego što počnemo da radimo na Ferrariju, da vidimo kakav je pogled odavde. Zar ne bismo trebali da radimo? Šš, April, živi malo. Evo, pomoći ću ti. Ja, žao mi je. Nisam mislio da... Šta je to bilo? Ja nisam ništa čuo. O, čoveče. Da usrećim tatu! Drago kamenje, moj plen! Ali sakrili smo ih u onom skladištu u centru grada, mali. Otkud oni ovde u zabavnom parku? Stavio sam ovde na porodicu. Svi su sjajni, lepo sjajni. Svi za porodicu. Odlično, mali. Sad ću ih ja čuvati. Sada, zabavili smo se i sve to. Hoću da idem. Samo me pusti. U redu? I mene. Molim te... Pusti me! Da, pustim! Da, vidite! Ne, ne, ovdje, vidite! Ne! Pa, kako ide sastanak? Drago mi je što vas vidim, momci. Ona stvar se vratila i poludela i rasturila ovo mesto. Ostavljajte me! Ne znam, Doni. Ovo baš i ne izgleda kao dobra ideja. Izbacuje bes. Moramo da pokušamo da razgovaramo sa njim. Da razgovaramo s njim? Robotiću, ne želimo da te povredimo. Nećemo da se borimo. Ah!
Idemo, momcima je potrebna pomoć. Don, moramo da ga ugasimo. Sada! Neće biti baš lako. Sastavljeno je od milion malih nanobota, morao bih sve da ih isključiš. Morali bi da požurimo sa isključivanjem ovog batice. Čekaj, to je to. Možemo da ih isključimo, Majki. Sve nanobote, sa elektromagnetnim udarom. Momci, vi mu skrenite pažnju. Kada ti dam znak, namami ga do broda. April, treba će mi tvoja pomoć. Hej, taj mali smrdljivko mi je upravo ukrao devojku. Da li je on rekao da ga namamim? Kako pametno. Pa kako dođe vola da ga namamim? Sad znam kakav je osjećaj kad zabijaju đubre. April, potrebno je da dođeš do mog laptopa sa brodskog operativnog sistema. Ja ću da stavim žice za struju. Razumem. Na magnetisaćeš žice i promeniti polarnost sa pozitivne na negativnu. A kada dođe do međusobnog multipolarnog toka, stvorit će se elektromagnetski puls. Sviđa mi se. Ali da li će uspeti? Vidjet ćemo kad završimo. Slatko, stvarno funkcioniše. Momci, dolazite ovamo! Ajde ti, mala gomilo đubreta. Nagazi na kornjaču i osvoji nagradu. Juhu, robotiću! To je to, dođi tatici ti velika konzerva. Oho! Odvedi me ponovo u zatvor. Sve je bolje od ovoga. Čoveče, jadan mali. Samo je želeo porodicu. Izgleda da ne traži mnogo. Vidite, kažem vam, nisam pobegao iz zatvora, kidnapovan sam. Najiskrenije, stvarno. Da, da. Pa naravno, morate da mi verujete. April, pronašli smo ukradeno drago kamenje koje traži policija. Mislili smo da ih ti vratiš. Daju veliku nagradu. Možeš ponovo da izgradiš svoj stan. Ali momci, trebali bismo da podelimo nagradu. Deljenje je dobro. Hoćeš li da prestaneš? Šta je? Hvala vam. Pretpostavljam da ako budeš ponovo imala stan, nećemo se viđati tako često. Naravno da hoćemo, momci. Mi smo porodica.